samo su staze pune trnja bile dostupne meni, samo je ovo volno srce pripadalo jedno ženi. Ne živi mojim životom, pun je bola i gorčine, ne traži uzor u meni, živi svoj život sine. Ne živi mojim životom, pun je bola i gorčine, svoj život sine, živi svoj život sine. Šta je ovo? Ovo je nova pesma. Jako mi se dopada ovo. Jako mi se dopada ovo. Prelepa. Ovo je moja nova pesma, inače koju su radili Marija Ćajić i Mirko Ćajić. Da nisu oni u braku? Ne, oni su majka i sin. A, majka i sin, dobro, mislim neko rodio. Ona je ovu pesmu napisala za njega. Stvarno? Pre 20 godina. I sasvim slučajno, mislim, pošto Mirko Ćajić je čovjek koji će meni raditi, mislim, radim i ceo album, ja kada sam čula ovu pesmu... A još jednom, može još jednom? Ja bih što... Ajde, da zapamti malo. Počinjeno se trese, malo mi fale da počnu plaćati. Ako ti, ja ću nastaviti tako. Izdrži samo bariš malo. Samo su staze pune trnja bile dostupne meni, samo je ovo bolno srce pripadalo jednoj ženi. Ne živi mojim životom, pun je bola i gorčine, ne traži uzor u meni, živi svoj život sine. Ne živi mojim životom, pun je bola i gorčine, ne traži uzor u meni, živi svoj život sine. Imamo hit u najem. Ovako, akustik varijanta mi je jako, jako dobro. Ne treba snimaš, to ti je to reš, ovo iz emisije ide sad.